Dobar dan. Poslednji Masters u sezoni, Master serije 1000 u Cincinnatiju, čini se da će biti nikad jači. Jeste da nema Rafaela Nadala, ali pored Novaka Đokovića, Rodžera Federera, tu smo dočekali da vidimo i Andija Mareja ovoga puta u singlu. Ovo je idealna prilika da se što bolje pripreme svi teniseri i teniserke za predstojeći poslednji Grand Slam u sezoni US Open, koji je na programu krajem avgusta pa sve do sredine septembra. Ko juri Grand Slamove, ko juri Masters titule, to ćemo videti sve do kraja godine. U svakom slučaju, ova ATP trka postaje sve zanimljivija. Sa mnom u studiju Kolekoviću nedostaje jedino do prošle godine i onda je kompletirao sve Masterse, sve Grand Slam titule i evo ga sada ponovo, brani titulu, imao je dodatnih 7 dana više. Kakav je zapravo Cincinnati turnir? Rekao si mi malo pre da je mnogo intimniji od bilo kog drugog Mastersa.